Vidi, mi nemamo registar dece sa autizmom u Srbiji. Mislim, ko što nemamo registar, nijedan, znaš, ovi naši epidemiolozi koji su se tako zdušno bavili COVID-om su mogli umeđu vremenu da naprave neke registre. Mi ne znamo učestalost nijedne bolesti u Srbiji. Kancer registar, ne. Karcinoma ne znamo koja je učestalost. Mislim, znači, mi imamo neke podatke koji su takvi kakvi su, nikakvi, mislim, ovoga. I to je tragedija jedna. Mislim, to je, jasno je da to prvo politički nije interesantno, ali tako, pričati o epidemiji kancera, zato što ukazuje na naše velike prijatelje sa Zapada kao uzročnik, jel tako? Pod znakom navoda. Pod znacima navoda. Pričati o autizmu takođe nije naročito pouzdano. Ovo nije politički podobno zato što ukazuje na neku vezu sa nekim vakcinama, s nekim agencijama iz okoline, pesticidima i tako dalje i tako dalje. To je tabu tema, mislim, pa to je dva puta su meni na osnovu toga pokušali da uzmu licencu. Mislim, kad se priča o tome, lekari to ne smiju da kažu, da se ne lažemo. Svaki roditelj autističnog deteta zna kad dođe do te teme, lekari kao da su pipnu zmiju. Vidite da je ta agenda vakcinacije glavna agenda Svetske zdravstvene organizacije. Ni ništa drugo ne interese. Znaš, ta priča o unapređenju zdravlja kroz vakcinaciju, možda kroz hranu, kroz zdravu vodu. Evo, Zrenje nema vodu, recimo. A pričate o zdravlju, je li tako? Treba se vakcinišu, mislim, ali pijete ovu toksičnu vodu, je li tako? Puno, tek je treća decenija bez vode. Dobro, tek 30 godina. Mada istraživanja su pokazala da ne postoji direktna veza između vakcinacije i autizma. To nije tačno, naravno. To su sve epidemiološke studije. Mislim, epidemiološke studije dokazuju ono što želiš da dokažeš. Mislim, znaš, ovoga drugo, ta studija danska na koju su svi pozivali je rađena pod patronatom Američke agencije za lekove i rukovodila studije, došli iz Amerike, uradio studiju, vratio se u Ameriku. Kako možete da objasnite da nešto što je bilo 1:10.000 pre 40 godina, sad je 5%, 6%? Mislim, znači, ja nemam ništa protiv da sučeljimo mišljenja, znači, ali mi smo lekari, ja sebe smatram ozbiljnim lekarom i želim da znam zašto je nešto u porastu. Zašto su mentalne oštećenja kod dece u strahovitom porastu? Zašto je epilepsija koja je bila raritetna bolest kad sam ja bio mlad lekar sad toliko česta, mislim, ili tako? Zašto je dijabetes kod dece koja je bio raritetna bolest sad toliko česta? Prošle, pretprošle godine kad sam otišao u penziju na klinici, mi smo imali rekordan broj i mi institut za majku i dece sa autizmom. Ja ne mogu da se pomirim sa činjenicom da mi imamo neverovatan porast malignih bolesti, neverovatan porast svih bolesti, a mi to konstatujemo i kažemo pa to je to, mislim. Ne može da bude to je to. Nas ništa ne sprečava da mi uradimo neku studiju. Ali da se manemo što kaže toga, da budemo praktični, naša država jednostavno nema mehanizme za tu decu. Znači, oni nemaju nikakav status, ima ih jako veliki broj, ne znamo ni koliko ih ima, je li tako, pošto nema registra. Ti roditelji su u jezivoj poziciji, zato što ako uspeju da dobiju dijagnozu autizma, koja je vrlo retka, jer umjesto toga se piše neka dijagnoza, neke razvojne disfazije i tako nešto, ali to onda nije dijagnoza na koju mogu da dobiju tek kao benefite, takozvane, ne znam, personalnog asistenta, jer tek od 5. godine je kao dijagnoza verifikovana, onda praktično do 5. godine sami idu naokolo, prepušteni su jednoj gomili šarlatana koji to leče na razne načine, ili tako, detoksikuju ih, mislim, daju im neke specijalne dijete, neka čudesa raznorazna. Ti ljudi su, pošto je puno dolazi kod mene, takve dece, a imam i lična porodična iskustva, mislim, sa tim, znači, ti roditelji su potpuno prepušteni sami sebi. Ja sam to puta slušao tu priču kao, pa dete sa autizmom, okej, ako je to blaži oblik, pa je dete funkcionalno. Zamislite dete koje je agresivno, mislim, koje se grize, koje je hiperaktivno, mislim, koje vrišti, i kakav je život tih roditelja? Oni više nikad neće otići u restoran, oni više nikad neće otići u pozorište, ne mogu da putuju, mislim, kako će s njim da idu u hotel, mislim, ili bilo šta drugo. Država se nije potrudila, nije mi to iznenađenje, država se nije ni za šta potrudila, pa ni sa to, mislim, nije to ništa naročito. I to je prepušteno tako, mislim ništa, niko ni ne komentariše, meni je interesantno da kad god ja pričam, sem što se jave neki kako ja pričam gluposti, mislim, nema nikakve reakcije, znaš. Ja uvek isto kažem kao kad je bio COVID, znači, ajmo da sednemo, argumenti, naučni radovi, jel tako, citati iz literature, postoji nešto što se zove medicina, jel tako. Mi jesmo sad u toku COVID-a medicinu bacili pod noge, potpuno politizovali, sve pričali na pamet, mislim, izmišljali, lagali, jel tako, ljude, ali moramo da se vratimo svojim korenima. I vrlo je važno otkriti uzrok, zato što kako možeš da lečiš nešto ako ne znaš šta je uzrok. I recimo u toj 5. klasifikaciji, međutim, izašla je 6. klasifikacija američke, oni samo umnožavaju te psihičke bolesti. Počeli su od 100, sad ima 600 i nešto već u ovoj 6. reviziji. To se tretira kao dečija psihoza.
Tako dečija psihoza, što znači leči se lekovima za psihozu. I ta deca dobijaju haloperidol, mislim, rispole, znači ozbiljne psihoaktivne substance. Znači ozbiljne lekove koji se koriste za lečenje šizofreniju. I to je to. Oni dobiju taj recept, doviđenje. Snalazite se sami. Dodatak je oko 100 evra mesečno. Otprilike oko 100 evra dobiju mesečno dodatak. Ima sad najluđi deo, ne smije da se zaposle. Znači, ako imate dete koje je visoko funkcionalno, koje možete da sposobite da nešto radi, onog momenta kad se zaposli, gubi taj dodatak. Prosto vi ne dozvoljavate mu da stane na noge. I onda deo koji ja pokušavam, bezuspešno 8 godina sa ovim advokatima, pišemo Skupština i vlada, a doduše 99% onoga što radim je ignorisano, je li tako? Vi imate sad anomaliju da recimo tom detetu staratelj ne može da bude član porodice, nego centri za socijalni rad mu određuju ko će mu biti staratelj, to može da bude i neko van porodice. Pa ste, ne može rođena sestra da bude staratelj, recimo bratu koji ima autizam. Je li to nešto teško promeniti? Znači, 9 godina Skupština Srbije odbija da to ratifikuje. Oni doduše svašta odbijaju da ratifikuju, ali je potpuno nenormalno. To je sve potpuno nenormalno. Ovo je ekstremni neki, da kažem, ekstremni primer ove dece sa autizmom. A toga ima jako puno. Znaš, mi stalno pričamo lečenje dece je besplatno. I stalno su SMS-ovi. Mislim, kako je to besplatno kad stalno skupljamo neke SMS-ove, ali tako? Mislim, i ljudi se leče za sopstveni novac. Zvaničan podatak jeste da Fond za zdravstvo, otprilike polovinu prepisanih lekova idu na teret fonda, drugu polovinu plate ljudi svog džepa. Je li ili nestašice, ili ne mogu dobiju recept, sistem prepisivanja je takav da ne mogu dođu do doktora, recimo naročito hronični bolesnici, i onda oni kupe lek. To nije u redu. Po mom mišljenju, to nije u redu. Ima još jedna smešna anomalija da svi jeftini lekovi su na teret fonda, a svi skupi nisu ili se participiraju. Čekaj, pa lakše mi je da dam pare za jeftin lek. Recimo, evo, odrasli asmatičari 50 do 60% moraju cene leka da daju. A recimo, ti lekovi idu i do 6.000 jedan lek za mesec dana. A to su uglavnom stariji ljudi, mislim, bolesni koji nemaju velike primanja. Ima toliko mnogo, mislim, mi kad smo Alek i ja pričali o tome, ti prosto ne znaš šta pre da zagrizeš. Mislim, toliko ima problema da u stvari čovjek ne zna s koje strane da im priđe. Ali u stvari je mnogo lako. Mislim, ja sam posle nešto razmišljao, u stvari je mnogo lako, mi samo treba da obrišemo ovo unazad, mislim, i da se vratimo na ono kako je bilo. Jer taj zdravstveni sistem nije bio loš, mislim. Pazi, on je preživao sankcije. Ja sam radio u toku sankcija, znaš, mi nismo imali ni lekove, sve, sistem je funkcionišao. Nije u redu orijentacija države. Znači, eto, prosto rečeno, orijentacija države je pogrešna. Mi smo krenuli u te neke reforme. 22 godine sprovodimo reforme po preporukama Evropske unije. Gde smo došli? Da nas prime neće. Evo šta je rekla ova Violeta von Kramon. Vi nikada nećete biti član Saveza komunista, ući u Evropsku uniju, što mi se sviđa. To mi se sviđa što nećemo ući, ali... Ali šta smo mi radili 22 godine? Znači, upropastili smo gomilu stvari da bi nas oni tapšali po ramenu, mislim. I ovo što kaže Alek, izvini, jel imamo mi neki izvor, mislim, lekova iz neke druge zemlje, mislim. Pazi, najveći svetski proizvođač lekova su Bangladeš i Indija. A mi kupujemo lekovi iz Amerike, mislim. I najjeftiniji. Mislim, najjeftiniji, najkvalitetniji. Znači, te firme koje nama prodaju te lekove proizvode u Indiji i Bangladešu, 80% lekova se tamo proizvodi, pa preko Amerike, a nije preko Amerike, nego stignu direktno, nego papirološke preko Amerike, mi ih po ogromnoj ceni plaćamo, je li tako? To je bilo ono kad su bile lekovi za AIDS, 2 evra, jedan lek, mi ih kupujemo po 200. Mislim, jednostavno, mi smo došli sad u situaciju otrežnjenja. Ja mislim, ovaj rat u Ukrajini je, čini mi se, većini ljudi otvorio oči da ne ide dalje. Mi smo išli, došli smo do jednog zida, sad nas ubeđuju da treba preskočimo zid, i kad preskočimo zid, s druge strane je raj. Nema tog raja s druge strane. Moramo mi da se izborimo za raj.